Dakle, narade, vaši roditelji su otišli, da li ste srećni što su bili ovde? Da, jako smo srećni. Osramotili ste i nas i sebe. Roditelji su iz vaših soba iznosili tanjire sa prženom hranom. Jedan tanjir je čak imao crve. Tanjir sa crvima je bio moj, ja sam Mikajla da bih mogla da pecam. Loren, prekini. Svi znaju da je na tom tanjiru nekada bila testenina. U redu. Okej. Okay. Zamolili smo vas da počistite, zar ne? I tu se ne završava, čekajte da dođemo do vas, momci. Učitelju, majke Fiona, ne razumem problem. Navikla sam da ništa ne radim kod kuće, roditelji su stalno čistili za mnom. Mačkice ne rade ništa, nikada. To je bilo kod kuće, ali ovde je drugačije. O, zdravo svima. Idemo da igramo golf. Devojke, stanite i vi u red. Igramo golf, učitelju, majke, zar niste čuli? Narode, dođite ovamo. Drže nam lekciju zbog jučerašnjeg dana. Šta? Ali naša soba je bila čista. Sada ćemo vam reći šta su vaši roditelji našli u vašoj sobi. Tako interesantno, Fiona. Hajde, devojke. U čemu je problem? Zašto nas je učitelj Mike stavio u kolonu? Naša soba je bila najurednija. Pa čim vas učitelj Mike pozvao, očigledno postoji problem. Sve smo očistile. Naša soba miriše na žvake. Da. Tačno, vaše cigarete mirišu na žvaku. Šta? Šta je električna cigareta? Dana, ne moraš da znaš, okej? Okay? Ne znamo kakvim električnim cigaretama pričate, ali moja šminka miriše na žvake. Ima li još pitanja? Ništa neće biti kao pre. Nema više dobrog učitelja Majka, jasno? Da, sada će biti strogi učitelj Majka. Izvinite, društvo, ali strogi administrator. Oooo. Čime smo mi ovo zaslužili? Gigi, tvoja soba bila puna smeća. Da, roditelji su u suštini došli da čiste, a ne da se zabavljaju. Ne znam, ja se ne stidim ničega. E pa mi se stidimo, Loren. Jer naši roditelji ne znaju još uvek čiji je tanjir, okej? Pa, to je odlično. Koliko ću me stajati ovde, osjećam se kao dete u čošku. Ućuti, nismo stigle ni da igramo golf. A šta nas čeka? Čeka vas generalno čišćenje. U celoj akademiji, razumete li? Morate naučiti da čistite za sobom. Ali golf? Nema golfa za vas, imat ćete krpu mesto palice za golf. U osnovi, ista stvar. Sad idite svi u sobu po krpe, metle i sve ostale stvari. Kante, sredstva za čišćenje i počinjemo, okej? Okay? Dođavola, ne. Da, vreme je za čišćenje. Mrzim učitelja Majka. Ko je to uradio? To je bila loša ideja, Fiona i učitelj Mike su već dovoljno ljuti. Ovo je loše. Ima sada da čistimo celu nedelju. Mike, ko je ovo uradio? Fiona, nemoj da vičeš, samo su se zabavljali. Zabavljaju se, udarili su te loptom u glavu. To je ništa. Da li se on zeza sa nama? Kao da mu je udarac promenio nešto u glavi. Narode, zašto ste svi ovde? Časovi se otkazuju. Idite na piknik, skačite u bazen, radite šta god želite. Majke, imamo čišćenje. Fiona, to možeš i sama, neka se deca zabave. Učitelju Mike, da li ste ozbiljni? Da, narode, ovo je raj za tinejdžere na ovoj akademiji. Radite šta god želite, imate moje odobrenje. Oh, cool. To je sve zahvaljujući meni, dugujete mi puno. Tomo, hvala ti. Uvek sam zamišljala ovakvog učitelja. Dakle, bez treninga danas, momci, idemo na piknik. Da! Narode, dobro se zabavite, navijam za vas. Ne idete nigde. Mike, da li si poludeo? Fiona, hajde idemo, daću ti metle i krpe. Ovo je užas. Nedavno smo pronašli ovaj napušteni zoološki vrt. Životinje tamo zaista trebaju našu pomoć. Pomozite nam da spasimo ova jadna stvorenja i izgradimo udobna staništa za njih. Preuzmite našu igricu i idemo na posao. Pandama, slonovima i lavovima je potrebna naša pomoć. Dakle, momci, piknik. Piknik! Dobro što sam rekao da sačuvate nešto ukusno. Dobra stvar. Torba za piknik. Stavite sve što vam treba. Da li je to dozvoljeno? Zar nisi čuo, učitelj Majke rekao da radimo šta god želimo? Momci, dugujete mi svi po čokoladu. Momci, mi ćemo igrati golf, hoćete sa nama? Ne, imamo piknik. Danas se odmaramo. Opuštamo. Pa kako želite. Mogli ste da nam pravite društvo. Devojke sigurno više vole piknik nego vas. Plašim se i da zamislim šta će se desiti na akademiji posle onoga što je učitelj Majke rekao. Ne razmišljaj previše o tome, hajde da igramo. O, devojke, konačno imamo priliku za sunčanje. Volela bih da ima neko da nam donese limunadu. Gigi? Zašto Gigi kada imamo Fionu? Hajde da joj pošaljemo poruku.
donese nam limonadu kada završi sa čišćenjem. Mi smo na bazenu. Učitelj Mike je tako drag. Nadam se da je ovo zauvek. Coca-Cola! Voleo bih da možemo da provedemo svaki dan ovako. Pa, možda i hoćemo. Hej ljudi, pravit ćemo žurku veka. Hoćete da nam se pridružite? A Zak? Ja sam DJ. Ne još, narode. Vidite da jedemo. Odavno nismo pili ovo i jeli kokice, da. Ali danas možemo jer je gospodin Mike ljubazan. Pa dođite nakon što napunite stomake. Zagrijmo se. Tako dugo nije bilo žurke na akademiji. Juhu! Pa momci, hoćemo li? Pa dobro, hajde da ustanemo. Hajde ti prvi. Narode, hajde malo da svarimo pa ćemo se pridružiti zabavi. O, ovo je zabavan dan. Juhu! Dodaj mi. O, banana. Pa, devojke, hajde da se prisjetimo kako se ovo igra. Tijena neko zove. Ko bi ovo mogao biti? Halo, da, dobar dan. Da, pozvala sam za sebe i svoje prijateljice. Nokti, kose i trepavice. Devojke znaju već sve, sve sam im rekla. Za koji dan? Bilo koji. Danas, sutra, nije važno. Nemamo časove pošto smo slobodne. Tako je. Kako cool. Svaki dan samo shopping i kozmetički saloni. I da, želim VIP majstore i rezervišite nam 4 VIP mesta. Okej? Hvala, ćao. Devojke, sve je rešeno. Ova akademija je postala raj za jedan dan. Da, raj za tinejdžere. Učitelj Mike je naša mala zvezda. Devojke, u glavi učitelja Mike se nešto promijenilo nakon što je pogođen. Igrajmo. Igrajmo. Wow, Tijena, postigla si gol. Pa ja svaki put uradim. O, tako sam prelepa i tako sitna. Sve haljine su mi predugačke, morat ću da je skratim malo. To je prekratko, Gigi. Danas je na akademiji sve dozvoljeno, momci. Gigi je toliko dugo sanjala o mini haljini. Dakle, Fiona, imaš tu i ovde također. A, Mike, možda ti da radiš ovo mesto mene? Ne, uradi ti sve. Pa dobro. Učitelju Mike, pogledajte što Gigi nosi, recite joj nešto, molim vas. Ovo što nosi je stvarno nečuveno, mislim da je mesto ove garderobi u kontejneru. Učitelju Mike, recite mi što mislite. Na lepom telu sve može da izgleda lepo, Gigi, prelepa si. Učitelju Mike, vi ste stvarno postali ludi. Vidite, Gigi izgleda odlično kao ova haljina. Tvoje samopouzdanje je van ovog sveta. Inače, košarkašice prave žurku, ja ću ići, a vi? I mi ćemo. Zašto čistiš samo jedno mesto, Fiona? Idi počisti tamo, imaš ispod recepcije. Pa narode, ja dolazim na žurku. Molim te, lepo to očisti. Devojke, bila sam najbolje, postigla sam najviše golova. Sutra ćemo mi pobediti. Sutra idemo u salon. O moj Bože, momci... Momci, završili smo sa igranjem. Probudite se. Nikada ih nisam videla tako prigrljene. Uvek su takvi u svojoj sobi. Da ih ne budemo, sigurno su mnogo pojeli i stomaci sad ne mogu to da im svali. Lepo spavajte. Idemo, devojke, iscrpljena sam. Hej, Knopa, ne guraj se. Pali su na to. Idemo na zabavu. Žurka ne počinje dok mi ne dođemo. Ne mogu da verujem, da li sunce već zalazi? Da, za 30 minuta pašće mrak. A Fiona još uvek nije ovde. Previše je opuštena, moramo se žaliti učitelju Majku. Da, za razliku od Fione, učitelj Majke je super, on će stati na našu stranu. Devojke, sada ću odmah da ga pozovem. I ne zaboravi da mu kažeš da kaže Fioni da naruči suncobrane za nas. Naravno, sve ću reći. Momci će tamo spavati cijelu noć. Fiona, zašto plačeš? Mike me više ne voli. Ne! O čemu pričaš, Fiona? Otišao je na zabavu sa svima ostalima i naterao me da sve počistim. Fiona, kakva to zabava? Ko pravi zabavu? Cijela košarkaška ekipa spava. Niko ništa nije rekao zabavi. Košarkašice su priredile žurku. Bob, Job, Gigi i Mike su otišli tamo. Evo malo pre. Šta? Da li je Mike potpuno poludeo? Ostavi krpu, Fiona, ideš sa nama. Nisi ti neka beba koja plače. Fiona, ako se Mike trenutno zabavlja, dozvoljavam ti da ga pogodiš loptom u glavu. Da mu se mozak postavi na pravo mesto. I wake up, flex, I'm down that check. No drip this, wet. Tell him run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first.
first dive. Stretch. And I'm running it all. I wake up. Flex. Thumb down that check. No drip. Doća vola, ova haljina je tako neudobna. Hajde, Điđi, radi, hajde. Radim, Zak, evo radi. Lapi se nabacu, jer sve je to zbog moje haljine. Nema šanse, košarkaši. Kiril, oni rade sve, samo ne spavaju. Pogledajte kako se Mike zabavlja. Bravo! Pa dobro, stavljamo tačku na ovu zabavu. U ostalom, dragi učitelj, Mike nije tako dobar. Akademija se raspada. Fiona, lopta. O, narode, dolazi još ljudi na žurku! Učitelju Mike, sa vašom glavom stvarno nešto nije u redu. Timur vas je udario loptom u glavu i sada ste u zemlji jednoroga. A vi svi to iskorištavate. Naterali ste Fionu da čisti. Mogu li baciti loptu? Baciti loptu? Devojke, nemojte da ubijate zabavu. Fiona, nisi nam donela limunadu. Gde je naša limunada? Društvo, spustite se na zemlju. Ne možete se tako ponašati prema Fioni. Nikada. Zašto ste svi ovde? Odmah svi u sobe po krpe i metle. Brzo! Ne. Možda sam ga previše udarila. Devojke, sve ste pokvarile. Ovakvu šansu više nećemo imati. Ja sam vam jasno i glasno rekla, nema anarhije u akademiji. Zašto ste još uvek ovde, devojke? Hajde da vidimo kakva je vaša soba. Naravno, evo idemo u našu sobu, učitelju Mike. Društvo, to se desilo učitelju Majku danas. Želeli smo dobrog učitelja, ali ispostavilo se da je disciplina ipak važnija. Lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi i ćao! Zašto me tako boli glava? I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell them run it all, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first dive, stretch, tell them run it all, I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell them run it all.